mi znamo da oni veliki ljudi, hrabri, neće reći ništa lijepo za sebe. I to je odlika. Može li samo prekid, molim vas? Molim vas, izvinite. Zaista ne želim da... da bude tužan ovaj razgovor, ali... tako mi je teško zbog svega ovoga. Ja znam, Ibrahime, da vama nije jednostavno sigurno vraćati se u te neke najteže dane, ali prosto ja želim da svi oni koji nas slušaju i gledaju znaju kakav ste vi zapravo čovjek.